Bavim se tim poslom 30 godina, radim čišćenje crne magije, entiteta, radim zaštite, amajlije, zapise i pomažem ljudima širom sveta da reše sve svoje životne probleme. Znači, ja sam neko ko radi, nisam neko ko je klasičan vidovnjak. Ja vidim da li postoji, u stvari u čemu je uzrok problema i na osnovu toga što vidim i utvrdim, dogovaramo se za dalji rad i onda rešavamo to. Kod mene je obavezna kontrola za 40 dana da vidimo šta smo uradili, koliko smo postigli i 30 godina se bavim time. Vrlo uspešno, ne dolazim često na emisije jer prosto nemam vremena i sada ovim putem se izvinjavam svim mojim, da kažem, i klijentima budućim i oni koji su trenutno zainteresovani na tome što ne može da se dobije baš i lako termin, jer su gužve, prosto neka budu strpljivi, a ja ne primam puno ljudi dnevno, možda 3, da bi posvetila svakome onoliko koliko treba vremena, jer ja radim puno molitvi i ne bi imala onda puno vremena ako budem puno pričala s ljudima, nemam vremena kada da radim molitve, jer ja to radim kroz čišćenje sa molitvama.